ja ću pokušati da vam dam kratak osvrt na dešavanja u industrijskom delu korporacije u periodu 1.8. Ono što karakteriše prvi kvartal, Srđan je već napomenuo, to je kvartal koji je sa izuzetno niskim nivom obima proizvodnje, pa ćemo zbog toga da se fokusiramo na uporednu analizu prvog i drugog kvartala, a informacije ću vam dati kroz tri neki način oblasti koje predstavljaju indikaciju za industrijski deo. Znači, u prvom delu da vidimo kako je obim proizvodnje izgledao, drugi deo koji se odnosi na tehničke posete naših kupaca i treći deo koji predstavlja razvojne aktivnosti. Što se tiče obima proizvodnje, na bazi pokazatelja koje imamo, mi registrujemo da je obim proizvodnje u fabrici obuća u drugom kvartalu povećan negde za 4 puta u odnosu na prvi kvartal. U fabrici tehničke gume je to negde za oko 2,5 puta. Što se tiče fabrike hemijskih proizvoda, za fabriku hemijskih proizvoda je karakteristično da je ona u ovom kvartalu, odnosno krajem marta sa dolaskom generalnog direktora, pokrenuto je dislociranje fabrike i ona je u tom celom kvartalu praktično radila na preseljenju i instaliranju kapaciteta proizvodnih na novu lokaciju. Ono što je posebno važno da je taj složen zahvat izveden u relativno kratkom vremenskom periodu, da je izveden vrlo uspešno, fabrika je startovala na novoj lokaciji i što je sigurno najvažnije, taj ceo zahvat je prošao vrlo bezbedno sa stanovišta ljudi koji su radili na tom projektu. Što se tiče iskorišćenosti kapaciteta, fabrika obuće je u prvom kvartalu radila negde sa oko 10% iskorišćenih kapaciteta, da bi se u drugom kvartalu to povećalo na nekih 70% sa tendencijom daljeg rasta. Što se tiče fabrike tehničke gume, kod njih je uvećanje kapaciteta za 70% u odnosu na prvi kvartal. Ono što je takođe važno da pogledamo kakva je bila angažovanost radne snage, mi smo u prvom kvartalu imali negde prosečni angažman radnika koji su bili upošljeni direktno u procesu oko 51%, a u drugom kvartalu je to 80% i preko 80%. Što se tiče tog perioda, drugog kvartala, on je karakterističan po tome da je u proizvodnom delu angažovano 340 novih radnika koji su upošljeni sukcesivno, znači u periodu april, maj i jun. Najviše je bilo upošljavanje u aprilu, tako da je taj broj, kažem, ukupno negde oko 340, tačno 341 radnik je upošljeno koji sada rade u fabrici. Ovaj drugi deo koji je sigurno važan i koji predstavlja motornu snagu razvoja, to je ta komunikacija, tehnička komunikacija koju industrijske aktivnosti, odnosno tehnički delovi proizvodnih entiteta obavljaju sa kupcima. I to je, rekao bih, nešto što je vrlo važno i što karakteriše ovaj period u sledećem smislu. U ovom periodu je u fabrici obuće bilo tačno 20 poseta, tehničkih poseta naših kupaca. Karakteristično je to da su oni početkom aprila meseca najveći kupci naši, Berner, Ilse Jakobsen, Decathlon, Lindstrom, znači skandinavsko tržište, oni su obišli fabriku. Naš utisak je bio da je to prvenstveno sa ciljem da se vidi da li je fabrika stvarno pokrenula proizvodnju. Većina njih je u međuvremenu i po 2 i 3 puta obišla fabriku, a u drugom intervalu poseta karakteristično je to da su oni već ušli u konkretizaciju svojih zahteva, što je rezultiralo u plasiranju novih ordera i novih razvojnih aktivnosti. Što se tiče tehničke gume, takođe je obnovljeno dosta poseta u ovom periodu, ali karakteristično je to da je intenzivirana saradnja sa Vojno-tehničkim institutom, sa Ministarstvom odbrane, da su pokrenute aktivnosti na izradu rezervoara za potrebe vojske. I taj deo, da kažem, sa RTB Borom, koji je takođe ponovo došao u posetu tehničke gume, gde se konkretno razgovaralo o nastavku aktivnosti, i sa jednom slovačkom firmom, takođe predstavlja jedan pozitivan, da kažem, trend u toj komunikaciji.
Taj period što se tiče komunikacije sa kupcima karakteriše i to da je na inicijativu generalnog direktora Nebojše Djenadića napravljena prva inicijalna poseta jednog tima koji je on predvodio slovačkoj firmi Novesta. To je inače proizvodjačka firma, jedina proizvodjačka firma u Evropi koja se pored ostale proizvodnje koje ima bavi proizvodnjom gumene obuće. Ta poseta je bila uspešna, u tom smislu je usledila i uzvratna poseta krajem avgusta meseca i to je poseta koja ima, da kažem, tri dimenzije, ima taj razvojni deo, ima komercijalni deo, ima strateški deo, ona je sada prešla u sferu poslovne komunikacije i za sada se taj deo odvija, da kažem, dosta dobro. Takođe je generalni direktor sa menadžmentom kompanije pokrenuo inicijativu, obnovio kontakte sa italijanskim, velikim italijanskim kupcima, kao što su Battistini, kao što je Patricija, Mareska, to su kupci koji su ranijih godina radili sa Tigrom i ugovorena je poseta u drugoj polovini septembra. Će takođe jedan tim koji će predvoditi generalni direktor obići te kupce sa ciljem da se obnovi saradnja i da se napravi revitalizacija tog, da kažem, odnosa sa njima. To su značajni kupci koji pokrivaju taj segment, da kažem, obuće za opštu namenu, ali oni u pogledu volumena koji su ranije imali se svrstavaju u grupu većih kupaca. To je što se tiče tih tehničkih odnosa. Ono što je posebno važno, na čemu industrijski deo stalno treba da radi i da drži kontinuitet, to su razvojne aktivnosti i ovaj drugi kvartal, nakon jednog perioda kada su razvojne aktivnosti bile u dosta zamrloj, da kažem, fazi, da tako kažem, u ovom drugom kvartalu je obeleženo to da je u fabrici obuće otvoreno preko 45-6 novih projekata, što za nove proizvode, što za materijale. Interesantno je i to da je u ovom periodu komercijalizovano preko 30 novih proizvoda koji su bili posljedica realizacije tih projekata. Komercijalizacija znači početak proizvodnje tih proizvoda i njihov plasman. U međuvremenu je, da kažem, važno i to da je preko 200 pari različitih modela poslato kupcima. Jedan vrlo važan razvojni zahvat koji je urađen, to je u skladu sa zahtevima promenjenih evropskih standarda za zaštitnu obuću. Fabrika je u tom periodu, april-maj, da kažem po ubrzanom postupku, pripremila seriju uzoraka zaštitnih čizama koji su poslati u evropske institute na resertifikaciju i sa zadovoljstvom mogu da kažem da je stručni tim koji je vodio taj ceo posao uradio posao izvanredno. Mi smo dobili sertifikate i napravili priključak za prodaju evropskom tržištu zaštitnih čizama, a inače je pretila opasnost da od juna meseca, s obzirom da su sertifikati važili do juna, da se ta prodaja zaustavi. Tako da je to nešto što je stvarno vredno pažnje. I naravno, kulminacija tih, da kažem, tehničkih poseta usledila je u zadnjoj nedelji avgusta. Kao što jedan deo vas zna, ta nedelja je bila sigurno najuspešnija nedelja u ovom kvartalu, jer smo imali tri vrlo važne posete koje su bile usmerene ka strateškom razvoju. Tu su, znači, Berner kao dugogodišnja kompanija sa kojom radimo i sa zadovoljstvom mogu da kažem da su ti odnosi obnovljeni. Imajući u vidu da su značajne isporuke u kratkom vremenskom periodu od svega 2 meseca za potrebe armija Skandinavije plasirane, isporučene, da su sve isporuke prošle iz prve, njihovi superkontrolori dolaze i primaju robu ovde. To je naravno dalo podstrek i obnovljena je saradnja tako da su neki ugovori već projektovani do 2016. godine. Evo, prvi put sada da kažem u ovoj formi saopštavamo sve sa aspekta tehničke saradnje, naravno ostaje onaj drugi deo komercijalizacije toga. Što se tiče Noveste, njihovi predstavnici su zadnju nedelju avgusta boravili ovde, imali smo vrlo uspešne sastanke, pokrenute su aktivnosti, izdinamizirane, to sada ide svojim tokom. Najstariji kupac fabrike koga smo uspeli da zadržimo i da sačuvamo, gospodin Lindstrom iz Skandinavije, takođe je boravio, redizajnirao svoje proizvode, primio svoje prve isporuke, one su već krenule.
Tako da sve u svemu to je jedna vrlo, vrlo uspešna nedelja. Naravno, avgust mesec je karakterističan sa stanovišta obuće i po tome što je napravljena rekordna realizacija koja je atipična za avgust, imajući u vidu da mi polako, kao što većina vas zna, ulazimo, da kažemo, u tu specifičnu sezonu. Mi smo dosta vezani za sezonalitet, za vremenske uslove. Avgust mesec je mesec u kome je fabrika obuće napravila realizaciju preko 1,5 miliona evra. Od toga, kao što znate, 70-80% je plasirano u izvozu. Ono što na kraju hoću da kažem, mi se sada nalazimo na početku sezone. Kao što vidite, po rečima komercijala i sami možemo da zaključimo, vremenski uslovi nam ne idu mnogo na ruku, ali nadamo se da će i ova sezona biti uspešna. Mi smo pripremljeni za ovu sezonu što se tiče domaćih tržišta. Uspeli smo da iskompenzujemo po zahtevu komercijale sve njihove, da kažem, zalihe, tako da sada ulazimo komforni ovo i naravno prilagođavat ćemo dalji razvoj industrijskog dela primereno realnim potrebama koje se javljaju i sa tržišta i eksternog interneta.